I pozdrav ljudi, Lovro ovdje, danas snijemo Minecraft preživljavanje epizoda 2. Sjećate da smo onaj put stali i zato sada nastavljamo drugu epizodu. Idemo. Napokon skupljamo malo kamena. I idemo po kamenje, kako sam rekao. Kada skupljamo kamenje. Evo ga, 6 kamena. Skupit ćemo za sada 10. Ok, skupit ćemo ipak 14. To je dosta. Idemo unutra. Ok, tako. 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 Dok nam je mogao, javimo se. Ljudi, nisam našao kol, ali sam našao iron. Ali napravit ću si sam kol od drveta. Pošto imam jako puno drveta, pa sam mislila da ga iskoristim za kol. Ali našli smo iron zato. 6 irona. Tako. Idemo kopamo. Može kopati, može. I sada samo da ovo napravimo i dobili smo još kamenja. I da, niste vidjeli, napravio sam kamenje možda. Ne znam, ne sjećam se. Napravio kamenje. I mislim da se ispeklo. I da, uglj se izbjegao. I idemo sad napravimo to i onda ovo je tu, ovo je jedan tu i mećemo kol gore. Možda ćemo metnuti još ovaj jedan. Na svaki slučaj. Da nije potrebno, ali ćemo se mi morati osvijetliti kuću. Evo ga. Tako. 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 I tako. Pada već mrak. Druga epizoda preživljavanja. I zato sada snijemo još uvijek. Samo ćemo Minecraft snimat. I još sutra snimamo Minecraft, a do sada da će se objaviti sve. Ok, noći, možemo ići spavati. Možda ćemo napraviti gornji kat, ali to ćemo, mi se čini, u sljedećoj epizodi. Da, u sljedećoj epizodi ćemo to. U sljedećoj epizodi ćemo napraviti kat. Ok, radimo kat u sljedećoj epizodi. Sada ćemo ovo zatvoriti samo. Tako ca. I već se ispeklo ovo, nema veze. Ali zato ćemo sada... Čak se vidimo kako možemo šta od ovoga dobiti. Nešto ovako, ovako.
Izgleda ne možemo ništa. Ok. Zato, sada smo gotovi s time. Zato ćemo napraviti lojtre. Mislim da se ovako radi lojtre od sada. Ok, sad ćemo ovaj tu stek potrošiti za ovo. 1, 2, 1, 2, 1, 2. I koliko smo dobili? 44. Ok, idemo što? Ove 3 lojtre. Idemo još, da, moramo napraviti kovčeg. I ne samo jedan, nego i 2. Ok, idemo. Nešto nije dobro. Ovo prvi put ljudi vidim. A dobro, idemo si ostaviti ove stvari unutra. To tu. I idemo ispjeći ovo meso, pošto smo ogladnjali pola. Pokupimo ovaj tu, vetno unutra. Ok, idemo s ovime i ovime. Ok. Ovo tamo malo špilju, vidim da je tam neka špilja, ali dobro, idemo do nje. To, ugalj, ljudi, ugalj smo našli. I napokon smo našli ugalj. I... da, kao što ste vidjeli u prethodnoj epizodi, nisam bio ja prekinuo, nek se samo, jer sam tako složio da se samo prekine, 10 minuta traje video. Zato se dugo objavljivaju. Ok, ugalj i ugalj su gotovi. Dobro. Ugalj. I možete još malo šteka, ali to meni ne škodi. Oni mogu igrat s vama. Tako, meso mi treba inače. Zašto sam ja odustao skupljanje uglja? Meni jako puno treba uglja. Jer sam početnik. Dobro, nisam baš mislim ovako početnik u preživljavanju, ovako ovo mislim. Snimanju. I još ovaj blok i mislim da je to zadnje. Tako je, 5. level smo. Taman smo ljudi 5. level. I još uglja. I tamo je neka voda, ali to ćemo uskoro istražiti. U sljedećoj epizodi ćemo to istražiti, a sada imamo dosta uglja. Ugalj, samo vidimo ovo špilje. A i dobro da sam je našao. Ne bi bio bez, onda bi bio bez uglja, nisam našao. Zato, evo ga. Sad ću još malo pa se završiti klip. I zato mi idemo do kuće, što prije. Mi smo gladnjeli, jedi. Idemo što prije do kuće, prije nego što završi epizoda. I tu ćemo i mi završiti. Evo ga da ovo strpamo sve u čest. I čekajte da se pojedemo. 8 komada, wow. Koliko nam daje? Wow. Točno 3 butice. Da, ljudi. To će biti to od ove epizode. Onda vidite gore. I u sljedećoj epizodi radimo 3. kat. Hvala što ste pogledali. Pozdrav!